Dobar večer, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal televizije Vranjska Plus. Pratite emisiju Moj grad, premijerno svake srede od 20 sati. Kako unaprediti turizam, uopšteno govoreći, a konkretnije kako unaprediti banjski, odnosno zdravstveni turizam? Na ovu temu ili na ove teme i mnogim drugim temama razgovarat ću večera sa mojim gošćom, doktorkom Slađanom Stošić, direktorkom specijalne bolnice za rehabilitaciju u Vranjskoj banji. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i hvala na pozivu. Ugostili ste nas ovde u ovom predivnom ambijentu i zaista je uživanje raditi ovde u prirodi na otvoreno. Pa evo, svedoci ste zapravo ovog ambijenta ovde ispred specijalne bolnice u Vranjskoj banji. Meni je zadovoljstvo što govorim ispred jedne ovakve ustanove koja ima svoju tradiciju, dugu jedan vek, znači 100 godina, što retko koja ustanova u okolini može da se pohvali. Zaista je privilegija raditi ovde i ne samo ja i svi zapošljeni isto to kažu. E sad, nismo se odavno slikali, što bi mi novinari rekli, pa hajmo da se vratimo na početke. Koliko se dugo na čelu ove ustanove, odnosno specijalne bolnice za rehabilitaciju? Pa upravo je ova tri godina sada završavam, 11. juna sam zapravo krenula pre tri godina, sada je znači kraj treće godine, tako da mogu da kažem nije to neki staž veliki, ali za ove tri godine mnogo toga sam mogla da upoznam ovde i samu ustanovu kao ustanovu, rad u njoj, a i celu banju i banjski turizam koji je specifičan po tome što je i razlikuje se od ostale vrste turizma, što je zapravo zdravstveni turizam, dobro ste rekli, jer ovo nije samo turizam u pravom smislu te reči, nego u našoj ustanovi, pošto voda koju koristimo za kupanje u hidrobloku je lekovita voda i to je jedna vrsta tog zdravstvenog turizma, pružamo i zdravstvene usluge, ovde dolaze ljudi zbog lečenja, ne samo radi provoda, prvenstveno zbog lečenja. Pričat ćemo o tome, ono što sam hteo da pitam, a uvod je bio koliko ste na čelu ustanove, odnosno bolnice, da se prisjetimo i da se prisjetite, apropo i ovog lepog ambijenta, šta ste zatekli? U bilo kom smislu. Pa znate kako, nije bila sjajna situacija kada sam došla i došla sam iz jedne ustanove gde mi je bilo sigurno radno mesto, radila sam kao lekar, specijalista urgentne medicine, bavila se takozvanim vrištećim pozivom, odnosno jednim stresnim poslom. Verujte, kad sam došla ovde, pomislio sam se, došla sam sa sigurne pozicije gde sam ovde došla, zato što se ovo je samofinansirajuća ustanova, zapravo zavisimo od broja gostiju, od posećenosti gostiju i od mnogo toga, znači sami zarađujemo plate i zatekla sam ne neki zavidan bilans što se tiče novca, imala sam, na računu je bilo para samo za jedan platni fond, odnosno za jedan fond mesečne plate. Tako da sam se zapitala šta ću ja. Međutim, uvidevši da zaista banja raspolaže sa mnogim bonitetima i sa sadržajem koji može da bude interesantan mnogim interesnim grupama, krenula sam sa zaista jednim ozbiljnim radom, posvećenošću ovom poslu, tako sam i svoje zapošljene animirala da se i oni više trude na svom radnom mestu, da efektivnost rada bude bolja, da svi vodimo marketing, počev od čistačice do mene, da privlačimo turiste, goste, učili ih da budu ljubazni prema gostima, jer gost je broj jedan u našoj ustanovi, on ostavlja svoje pare tu i traži maksimalnu posvećenost i usluge da budu zaista na visokom nivou. Tako da uz jedan uporan rad i mene i mojih zapošljenih, znači mogu da kažem
kompletna jedna, ovde mora, svugdje u svakoj ustanovi timski rad mora da bude broj jedan. Ne može i svako za sebe. Znači moramo uz dogovor jedan da bi bila uspešna ustanova i firma, tako da uz upornost jednu veliku, mi smo došli do toga da u 2018. godini smo imali jedan poveliki suficit para, zaradili smo dosta novca, što nam je bilo vrlo bitno za prošlu godinu, 2020. kada nas je zatekla epidemija korone, tako da smo taj novac koji smo zaradili, naravno, trošili prošle godine, da smo mi finansijski bili stabilni u korona krizi, iako nismo skoro pola godine radili. 3 meseca uopšte nismo radili, ali plate ni jedan dan nisu zakasnili u korona krizi, pa čak je pre nove godine bilo i nekih viškova. Znači, stabilno smo izašli, što se tiče finansijske situacije, kompletno iz korona krize, da kažem. Rekao ste, na početku finansijska situacija nije bila dobra, nije bila sjajna. Sljedeće pitanje, šta ste sve umeđu vremenu, pre nego što krenemo da pričamo o budućim ulaganjima, govorim na, mislim, na specijalnu bolnicu, kažete mi samo sljedeće, pomenuli ste gosti i marketing i timski rad. Kao što bi rekli, mušterija je uvijek u pravu, odnosno gost. Oni su vam najbolja reklama. Tako je. Znači, postoje različite vrste reklama i ovo je jedan oblik reklame. I deljenje flajera je reklama, i turističke manifestacije su reklame, znači sajmovi turizma, posećenost, mi smo gotovo sve sajmove posećivali ranije. Prošle godine ih nije bilo zbog epidemije. Ali najbolja reklama je živa reč. Znači, ljudi koji dođu jednom, oni kasnije taj glas se daleko čuje, da kažem. Po preporuci, naravno. Po preporuci. Ja pravim neke upitnike jednom nedeljno o zadovoljstvu gostiju. Da li su zadovoljne uslugama našim u stacionaru, uslugama fizikalne medicine, lekarskim uslugama, uslugama ishrane, higijene i tako dalje. I uvek pitam kako su saznali za našu ustanovu, da li je to putem preporuke medija, i verujte da najveći broj ljudi je putem preporuka došao do saznanja za našu ustanovu. Tako da kada mi imamo 90% gostiju su povratnici, znači koji gostuju kod nas 10, 20, 30 pa i više godina. Imamo deda Ljubu iz okoline Golubca, Požarevca, koji je 55 godina naš gost za redom, po 2 puta godišnje dolazi, do preprošle godine je bio, a ima svoju 90 i neku. Ne znamo sada šta se dešavalo dalje sa njim, ali zaista to je jedna satisfakcija za ovakav tip ustanova. A bitna je i ta interakcija, još jednom da ste rekli lepu stvar. Pravite upitnike, a i razgovarate sa gostima. Svakako. Svakodnevno pretpostavljam. Prvo što sam primetila kad sam došla ovde, da nema ta neka komunikacija sa ljudima prisnija, da direktori nisu. Ja sam odmah krenula u obilazak gostiju. Znači, prvo sam uvela vizite obavezne za lekare, medicinsko osoblje, svakodnevne vizite. I ja sama sam se pridružila njima, tako da sam redovno obilazim sve naše goste i uvek pitam da li imaju primedbe na zamerke na nešto, šta im fali, šta bi moglo da se popravi, da dadu neku svoju sugestiju kako bi se predlog, kako bi se usluge poboljšale i da radimo na tome što može da se popravi. I krenuli ste kao direktorka i vaš tim da ulažete i da renovirate samu bolnicu. Pa tako je, mnogo toga je nedostajalo kad sam došla. Prvo što sam primetila, slabi je pokretni gosti, nepokretni, traže sobe u prizemlju, a tu su ograničeni su kapaciteti, imamo samo 7 soba dole. I uvek su bile pune, čekalo se na red za te sobe, za rehabilitaciju, i tako da u samoj ustanovi, pošto je stara zgrada, nije mogao lift da se postavi,
pa smo neko privremeno rešenje pronašli, uzeli smo lift stolicu jednu, što nam se zaista pokazala kao izvanredno neko prelazno rešenje, tako da više rasteretila sam te sobe u prizemlju, ljudi nisu morali da čekaju, nego smo lift stolicom prebacivali u sobe na spratu. Tako da je to sam prvo primetila. Zatim stolarija je bila veoma dotrajala, znači sobe su bile zimi hladne, mnogo prozora smo isto zamenili, kupatila koja su davno rađena, takođe negde oko desetak i više kupatila u ovim sobama napred smo odradili. Sobe su sada zaista izuzetno pristojne, preko 20 soba. Dole hidroblok takođe, cevi su bile zatvorene koje dovode vodu po našim kupatilima, jer je voda prosto takva sa dosta minerala, cevi skoro zatvorene su bile, slab je pritisak i dovod bio i to smo zamenili. Izmenjivač toplote mi je došao na naplatu i to sam morala da promenim. A u tekuće investicije to je znači krečenje, farbanje, stolarije, radijatora. To je sve usput bilo. Znači mnogo, mnogo toga se uradilo i dovele se... I se dugo nije ulagalo. Tako je, tako je. Ali prosto za ovo treba zaista mnogo investicije, jer zgrada je stara 100 godina i trebalo bi, znači, jedna kompletna rekonstrukcija što će se u buduće desiti, jer znamo i svedoci smo ovih dešavanja da je došao investitor, što je predsednik Aleksandar Vučić prepoznao banju koju je jedan veliki potencijal za turistički razvoj. Kad je posetio banju, on je prosto video i obećao da će dovesti investitora i doveo ga je i vidimo da je već počela izgradnja novog objekta, očekuje se rekonstrukcija hotela Železničar, našeg stacionara. Ja mislim da je ovo početak jednog novog razdoblja i nove epohe za Vranjsku banju i za ceo jug Srbije. Kada pričamo samo o stacionaru bez Železničara, tako, koliko ležajeva imate, smeštajnih kapaciteta? Pa kapaciteti naši nisu veliki, 120, mi smo jedna po kapacitetima i od najmanjih ustanova u Srbiji, tako da mi nismo se mnogo ni reklamirali, zato što imamo naše stalne goste, prosto mi popunimo naše kapacitete našim stalnim gostima. Ali vrlo interesantno, i onda kad smo radili emisiju, to je bilo pred 2 godine, ja mislim, vi ste bili, bili ste prepuni i tokom zime, što je jako interesantno bilo. Tako je, međutim, korona kriza je učinila svoje, znači, prošle godine nije bila dovoljna popunjenost kapaciteta, naravno zbog epidemije ljudi su se plašili. Mada mi smo maksimalno se trudili da sve protivepidemijske mere sprovodimo, a s obzirom da je naša populacija, uglavnom su stariji ljudi i penzioneri, utoliko više smo se trudili da sprovedemo sve te protivepidemijske mere, a prosto nam je ustanova kao starački dom, ali otvorenog tipa, mi nismo mogli da zatvaramo izolaciju i tako dalje. Tako da iskreno nismo imali nikakvih problema što se tiče oboljevanja gostiju od COVID-19. A obavezno smo 2 puta dnevno merili temperaturu, pravili vizite, i posećenost je bila slaba, mogu da kažem, i ova prva 3 meseca, znači prošla godina nije bila dobra, mogu da kažem 50% nešto, a sada prva 3 meseca vrlo, vrlo slabo, tek je krenulo od negde od polovine maja i danas je dobra, čak i 60-70% je popunjenost kapaciteta. Biće to sve kako treba, ja se nadam. Nadamo se. Ono što ste rekli jeste jednako odgovornost vas kao menadžera firme, ako tako mogu da kažem, i osoblja koje radi sa pacijentima. Znači, hvala Bogu, ništa nije bilo problema. Tako je, ne, bilo je zaposleni koji su bili pozitivni, ali su se svi su prošli dobro, lakše kliničke slike, znači nismo imali nekih većih problema. Rekao smo na početku da je u pitanju zdravstveni turizam i da ovde dolaze ljudi da se leče, prvenstveno zbog blagodeti same vode. Koje ste vi unapredili u međuvremenu i uveli mnogo
drugih usluga. Pa hajmo da čujemo koje se usluge nudi specijalna bolnica. O pitam iz razloga što mnogi Vranjanci ne znaju, a došli bi ovde i posetili specijalnu bolnicu. Pa dobro ste to rekli, znači ovo je prvenstveno lečilište, banjsko lečilište. Mi nemamo nešto mnogo od drugog turističkog sadržaja, tako da uglavnom se u tom pravcu i razvijalo pružanje naših usluga. Znači što se tiče fizikalne medicine, fizikalnih tretmana, apsolutno imamo sve aparate koje imaju i neke i ostale banje po Srbiji, možda nešto više, neko manje, ali uglavnom fizikalni tretman od elektroterapije, laseroterapije, ultrazvučne terapije, masaže ručne, aparatom, sve apsolutno, magnetoterapija takođe, znači imamo sve i nešto što smo kupili smo i nekoliko aparata, to sam zaboravila da kažem, znači magnetnu prostirku, još jedan magnet, uvidjeli smo potrebu za tim što je najpotrebnije, što najviše ljudi traže. Zatim smo kupili jedan aparat koji nema niko u okolini do Niške banje, mislim, shockwave aparat koji je inače dobar za lečenje teniskog lakta, petnog trna, što ljudi se pate i muče godinama, ne postoji neka druga terapija, to je taj shock wave, sa nekoliko tretmana mi rešavamo problem petnog trna, on je dobar i za spondilozu, čak je i za neke kozmetičke tretmane dobar za anticelulit masažu, tako da to eto možda ne znaju naši ljudi, znači mogli bi da dođu svi koji imaju te probleme. I to je što se tiče znači fizikalne medicine. Tehnički ste znači dobro opremljeni. Apsolutno. I bilo je ulaganje. Laser isto često traže ljudi i vrlo je u nekim indikacijama neophodan za neke tretmane. I da, dolaze ljudi. Sa kojim se sve zdravstvenim problemima najčešće susrećete? Pa prvenstveno se ovde leče reumatske tegobe, znači uglavnom starački degenerativni reumatizam. Međutim, mnogi ne znaju da kod nas dolaze često ljudi na rehabilitaciju reumatoidnog artritisa, zapaljenskih reumatskih bolesti, znači reumatoidni artritis, lupus, sistemske bolesti, sve skleroderma, ne znam, psorijatični artritis i tako dalje. Za mnoge koji ne znaju, naša banja je i voda, pošto sadrži visok procenat vodonik sulfida u sebi, odnosno sumpora, izuzetno kvalitetna za kožne bolesti. Mnogi ne znaju to. Znači, hronični ekcemi, psorijaza, mnoge uporne kožne bolesti, izuzetno je dobra naša voda i sami ljudi kada posle kupanja u našoj vodi kažu jao, tako imamo, tako nam je mekana koža, baršunasta, zaista je dobra za kožu, ali i za neke ginekološke bolesti, što se ređe sada koristi, ranije mnogo češće, ovde se radilo i vaginalno orošavanje našom vodom, lečio se sterilitet. Međutim, nešto u zadnje vreme, ali nadam se da će u budućnosti i da se radi na tome. Ovo sam namerno pitao, jeste lekar? Lekarka, onda se rodno i pravilno izrazim, doktorka, pa se razumete u problematiku. Svakako. Neko kaže, što ste vi kao specijalista urgentne medicine otišli u banju? Mnogo ima dodirnih tačaka. Urgentna medicina je širok pojam. Ja sam se sretala sa politraumama, sa saobraćajnim povredama i saobraćajnog udesa, sa prelomima raznoraznim. Svi oni posle dođu na tretman ovde u banji, posle operacija, ne znam, posle fiksacije i tako dalje. Tako da sam zaokružila jedan proces. Znam kakvi izgledaju na početku povreda i posle povređivanja kako izilaze odavde. Verujte, ovde ljudi dođu sa pomagalima, i odlaze od nas posle neke rehabilitacije od 2 do 3 nedelje, odlaze bez pomagala, znači sami se kreću. A nema ništa lepše od toga, verujte. Jel dajete savjet korisnicima vaših usluga, pogotovo kada su kad u pitanju? Kako da ne? Kako da ne? Znači, svi naši korisnici obavezno pregleda lekar, jave se u ambulantu
I naš lekar ordinira vreme kupanja u hidrobloku i u našim kadama. Znači da će da se provede u kadi 10-15 minuta, pola sata, posle pregleda uzima se kratka anamneza, da li je neko boluje od neke bolesti i lekar mu ordinira koliko će da provede ovaj u vodi. A kada ste radili upitnike, šta kažu pacijenti, gosti za restoran, za hranu? Izuzetno zadovoljni. A voli i Vranjanci, verujte mi. Znam to, ovaj, mi često imamo naše i ne samo gosti stacionara, nego i eksterne goste koji dolaze od iz grada ili iz banje na ručak i ovo, znaju da uvek ovde ima dobro i sveže pripremljena hrana. Mnogo bitno, mi svakodnevno ovde kuvamo, naša hrana je uvek sveže pripremljena. I gosti su izuzetno zadovoljni ishranom. Vaš lični stav, kada pričamo o turizmu uopšte ili uopšteno, i o zdravstvenom turizmu, odnosi se na Vranjsku banju, kako ga poboljšati? Šta je to što je nedostajalo, mada banja uskoro neće izgledati i neće biti ista kao pre? I dobit će sasvim novi izgled i novo ruho, da kažem. Pa ovde mogu da kažem da i nije bilo nekog turizma rekreativnog, nego je isključivo, rekli smo, da je uglavnom bilo lečilište, bolnica. Privatni smeštaj u banji, prosto, koji je ranije bio, kažu da nije moglo ovde da se prođe od gostiju, skoro i da nema privatnog smeštaja na nekoliko mesta, i to vrlo retko. I zato, kažem, nije ni bilo turizma. Potrebna je investicija kakva sada dolazi, znači velika investicija, izgradnja ne samo objekata smeštajnih, hotela, nego i izgradnja infrastrukture, kompletno da se još neki sadržaj, džaba jedan hotel ako nema dodatnog sadržaja za turizam, pa možda povezanost neka sa Besnom Kobilom, pa onda ovaj akcenat na neke druge sadržaje u okolini. Prosto mora da se zaokruži jedna priča da bi se kompletno razvijao banjski turizam. Znači, opet pratići sadržaje, tako je, pratići jako važan za turizam. A i vi smo napredili, evo, pričamo o uslugama malo čas. Pa nešto smo krenuli sa nekim wellness uslugama, to su neki početaka, da kažem. Pa dobro, ali mora da se krene. Prosto sam uvidela potrebu da tu treba nešto uvesti od masaža, relaks masaža za naše lepše polovinu, zatim pilinge smo uveli neke, od čokolade, meda, različitih, aromaterapiju, napravili smo, eto, kraljičinu kadu, kadu kraljice drage, koja je dolazila ovde na tretmane, isto kao i kralj Petar I. I u toj kraljičinoj kadi imamo te masaže za naše dame, pa evo, pozivam ovim putem da dođu, da probaju, i nadam se da će ponovo da se vrati. Kada pričam, ja ću narodski da se izrazim, o izdržavanju banje, kako znaju da kažu stariji sugrađani, koji bi vaš savjet bio poređenja radi, dolaze ljudi stacionarno, što bi se reklo. Da li bi trebalo ipak, kada su neke ozbiljnije stvari, ne mora da znači da su povrede, nego, ne znam, mišijalgija, na primjer, da ipak provedu nedelju, dve, opet ti stari ljudi kažu da je to bolje nego dolaziti svakog dana. Kako da ne, svakako je mnogo bolje da je tu neko u ustanovi, znači mi nema gde izvan ustanovi u toku zimskih meseci, znači sve nam je unutar, nema kao u pojedinim banjama, pa ima objekti razbacani pa mora iz jednog objekta u drugi, kod nas je sve na jednom mestu, i hrana i terapije i hidroblok, tako da je mnogo bolje da tu posle tretmana odmore ljudi u samom stacionaru, nego da idu kući pa da se vraćaju ambulantno, mada može i ambulantno za neke lakša stanja, za neke tretmane, ljudi dolaze vrlo često i ambulantno kod nas. A kada pričamo o ovim kozmetičkim tretmanima, opet već ste pozvali sugrađane i građane Pčinjskog okruga, da li tu, znate, svi, recimo, radnim danima uglavnom
rade prepodne, da li mogu da koriste te usluge? Svakako, i tu sam, radilo se samo prepodne fizikalna medicina, međutim uvidela sam potrebu i ljudi su u stvari iskazali potrebu da može i u popodnevnim satima da dolaze, naročito kupanja, masaže, jer ljudi rade u toku dana, prepodne uglavnom, tako da sam uvela radno vreme i popodne, a i zbog korone, kako bi se ljudi rasporedili da ne budu gužve na fizikalnoj terapiji u hidrobloku, tako da mi radimo uveče do 8 sati, a verovatno ćemo sad u toku letnjih meseci da produžimo i kupanje u našim kadama do 10 časova uveče, što se pokazalo odličnim, jer ljudi nekad i zakasne posle posla, tako da znači može i popodne na tretmane, na fizikalnu terapiju, na kupanje, radimo do i prepodne i popodne. Kako je interesovanje mlađih ljudi, mladih ljudi i ljudi srednjih nekih godina, odnosno radno sposobnog stanovništva? Pa znate kako, ranije je nešto manje bilo, ali od kako smo neke te metodice uveli za mlađe ljude, znači te wellness tretmane, malo veće interesovanje, i te kako veće. A naročito ljudi vole i porodično da dođu sa decom, da se okupaju u našoj termomineralnoj vodi, pa usput oni i neku masažicu i ovo i potpuni ugođaj dožive ovde zaista, a to im je tu na dohvat ruke građanima Vranja, mislim svim građanima Pčinjskog okruga, što bi išli negde dalje, oni imaju tu ispred svojih vrati. Pa imaju restoran da ručaju. Tako je. Imaju kafić preko puta ovde. Tako je. Potpuni jedan sadržaj za dobro proveden vikend ili jedno popodne ili može se kaže jedan dan da dođu ovde i provedu sve i imaju usput sve što treba za relaksaciju. A verujte, ovo stresno vreme sada i post-covid sindromi koji se javljaju i post-covid situacija kompletna, može, ovo je jedan, da kažem, relaks u banji, da dođu ljudi da se odmore. A nešto što je vrlo interesantno, imamo jednu, mi smo i ranije praktikovali to, da stari ljudi koji nemaju ko da se brine o njima ili nemaju gde da provedu zimu, često puta dođu kod nas pa budu tu do i 5 i 6 meseci, imamo takve i trenutno imamo takve ljude na boravak kod nas. Imamo ženu koja je došla isto tako na duži boravak, njeni su u inostranstvu, ona je bila 2 meseca u COVID bolnici, teži oblik korone preživela, žena ima svojih 80 i kusur godina, rodbina nas je zamolila da je primimo na rehabilitaciju, žena je došla nepokretno, ona ima i reumatske tegobe, ima gonartrozu, ali je i posle COVID-a bila vrlo iscrpljena, tako da 2 meseca oporavka ovde, žena sada hoda na svoje noge, potpuno se oporavila i vrlo u jednom, da kažem, hemodinamski stabilnom stanju. Tako da posle COVID-a, preležano COVID-a, zaista je vredna rehabilitacija u banjama i u našoj banji pre svega, s obzirom na zelenilo ovo, zaista da izventilišu ljudi pluća posle COVID zapalenje pluća koji su imali teže oblike, toplo im preporučujem da dođu ovde na rehabilitaciju. Da li ste optimista da će u buduće vreme neko banja? Uvek bila. Verujem. Znači, od prvog dana sam verovala u sve što se priča za banju, u sve projekte koji su zacrtani. Znači, i želim da budem svedok jednog takvog vremena kada će banja da bude Da li će banja dobiti, to sam htio da kažem, i povratiti stari sjaj, jer nekako smo... I više od toga. Mislim na period pre vašeg dolaska ovde. I više od toga, verujte. Nekako zaboravili mi, koji smo nadomak banji u Vranju, zaboravili zapravo značaj, evo, svega onoga što ste rekli. Pa da vam nešto kažem, kada ja pratim sve goste sa svih strana i volim spontano, uspostavim kontakt i zadovoljstvo njihovo i ovo, ljudi kada dođu iz urbanih sredina, iz Beograda, iz Vojvodine, imamo dosta gostiju, pa čak iz dijaspore, oduševljeni su ovom banjom.
zaista su oduševljeni. Ljudi više vole raritete i te neke originalne ustanove, jer neke urbane stvari su im preko glave, tako da kad dođu zaista su oduševljeni našom banjom. Ja sam imala goste pre nove godine, direktori svih banja su bili tu, imali smo neki sastanak u Sijarinskoj banji, pa su došli da obiđu i Vranjsku banju. Mnogi su rekli, kaže, nismo očekivali da ovako izgleda Vranjska banja. Oduševljeni su i položajem i apsolutno sve im se sviđa ovde u banji. Upravo to, mi koji smo, neko dođe iz dijaspore ovde, da se vrati taj stari sjaj i da banja bude prepuna, pogotovo vikendom, Vranjanaca, ljudi iz okoline. Verujem u to i sigurna sam da će banja doživeti preporod za neku godinu. Hvala vam puno što ste bili moja gošća i što ste nas ugostili ovde, opet kažemo, divnom ambijentu. Čujete ovaj zvuk? Naravno, i uvek, svaki dan. I uživam u njemu. Hvala još jednom. Hvala i vam. Hvala i vama, poštovani gledalci. Pratili ste emisiju Moj grad. Ostanite dalje uz Vranjsku plus, a mi se vidimo za 7 dana. Sve najbolje.